Kao što sam i najavila, zaista je velika i čast i zadovoljstvo ugostiti stomatologa Tijanu Tošić. Tijana, dobro vam jutro i hvala što ste ove nedelje izdvojili vreme, probudili se i došli ovde kod nas da zaista pričamo o nekim lepim i korisnim stvarima. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Za početak, da li ste se naspavali, odmorili? Jesam, sve je okej. Mislim, radni su nekad i vikendi kod stomatologa, prosto kad imamo neku hitne intervencije, onda moramo da budemo aktivni u jutarnjim satima. Evo, upravo ste mi sad i nametnuli pitanje, kako izgleda jedan radni dan stomatologa? Pa poprilično naporno, u zavisnosti koje smene radimo, ali nekad su te smene poprilično u ranim jutarnjim satima iz prostog razloga što neke hitne intervencije kao što su neki bolovi, otoci ili ne daj Bože neki padovi mogu da uzrokuju rane aktivnosti u vezi zuba iz oralne higijene. E sad, ja bih počela od naših najmlađih sugrađana, prosto da krenemo od njih. Znamo svi da je jako teško deci u najranijem detinjstvu objasniti zašto je čokolada štetna, zašto je lizalica štetna, zašto sok ne bi trebalo da se pije u toj meri na svakodnevnom nivou i, na primer, dešava se da roditelji vrlo često imaju problema sa dečijim zubićima, u pitanju je karijes, u pitanju je čak i promena boje na zubu. Kako da zapravo šta je statistika? Koliko su deci generalno zdravi zubi, evo sad u ovom nekom periodu i na koji način roditelji mogu da sačuvaju zubiće svoje dece i da i ti mlečni zubi koji će u jednom trenutku biti promenjeni, da opet i oni ostanu zdravi i da deca nemaju taj strah od odlaska kod stomatologa. Pre svega hvala vam na ovakvom pitanju, jer takvo pitanje nije uopšte toliko aktuelno. Prosto se ne priča javno o takvim stvarima. Statistika je poražavajuća. Vi imate na nekom pubertetskom nivou masu dece koje nemaju od 3 do 5 zuba stalnih ustima. Što znači da mi poprilično smo nedisciplinovani generalno i roditelji, ali i deca. Tako da motivacija dece u tim najmanjim uzrastima je poprilično bitna. S druge strane, veliki problem roditelja jeste što u stomatološku ordinaciju dete prvi put dovede kad ga nešto boli. I u tim situacijama teško da stomatolog može da odradi sve što hoće, jer je dete poprilično nervozno, već ga boli, ne želi da sarađuje. A sa druge strane, doktori stomatologije u tom trenutku ne mogu ni da se posvete detetu u pravom smislu, već se fokusiraju isključivo na eliminaciju problema. Sa druge strane, deca koja su dolazili u stomatološku ordinaciju na vreme, u smislu da upoznaju svog stomatologa, ili su ih roditelji zbog svojih intervencija vodili čisto da se upoznaju sa okruženjem stomatološke ordinacije. Sa ordinacijom, tako je. Oni mnogo lakše sarađuju i iskreno takva deca mnogo manje imaju problema u adaptaciji sa stomatologom i takva deca manje i dolaze kod stomatologa na neke veće intervencije. Tako da moj savjet svakako svim roditeljima jeste da uvek dete onako ili da mu pričaju o stomatologiji kao nečem što mora da bude preventivno, a ne da čekamo da se nešto iskomplikuje pa da ih onda tek uvodimo. A da li možda redovnim upravo odlaskom kod stomatologa roditelji na taj način možda otklanjaju strah od zubara, jer činjenica je da deca odlaze kod zubara sa, ono što se kaže, suzama u očima i da uvek očekuju da će ih nešto boleti, a to zapravo nije pravilo. Odlazak kod zubara može biti i možda prijatan, ne možemo da kažemo da je to svakako prijatno, ali ne mora nužno biti bolan. Ne mora nužno biti bolan, tako je, ali znate kako, mi imamo generacije gde su roditelji zapuštali sebi stvari i onda i oni imaju strah od zubara. I mala deca, nismo ni svesni koliko slušaju roditelja kada oni komentarišu bole, lome je, ne mogu da ide, mrzi me i da preskaču termine. I u tom slučaju dete to uzima zdravo za gotovo da i on po takvom modelu ponašanja mora da se ponaša. Tako da mi generalno se sve manje dolazimo u situaciju da deca nemaju kontakt dobar sa nama, ali starije generacije su to znale da prouzrokuju nesvesno. Danas nekako poprilično stomatologija je usavršila neke stvari, tako da to bolno što je bilo nekad više nije. Kao kad smo, na primjer, mi bili deca, pa pamtimo zubara. Tako je, znači nekad su se davale anestezije isključivo za neke velike procedure i neke nužne stvari. Vi danas možete da birate da ćete da dobijete jednu ili drugu jačinu
mašinu stomatološke anestezije i bez ikakvih bolova da preživite tu, kako da kažem, ovaj celu situaciju. S druge strane, ta preventivna stomatologija je jako bitna u smislu da mi takvim načinom održavanja oralne higijene dovodimo nas u potpunu bezbednu situaciju sa tim bolom. Apsolutno. Ali kako roditelji da ograniče decu? Evo, ajde neki prosek da kažemo, ne možemo prosto deci zabraniti slatkiše i to je nešto po čemu ćemo i po čemu i mi pamtimo naše detinjstvo, ali koja je neka normalna doza, dnevna doza unosa? Da li šećera, da li grickalica, da li sokova? Kako da napravimo taj neki balans i tu neku ravnotežu koja će biti dovoljna da zubići naših najmlađih sugrađana ostanu zdravi? Znate kako, dete u rastu i razvoju, prosto teško je ograničiti ga na neku hranu. S druge strane, znamo i sami kad smo rasli da te hormonalni disbalansi traže i slatko, i slano, i grickalice. Po mom mišljenju ne treba braniti, ali treba samo modifikovati u kojim periodima dana da se jedu. Ako smo ipak odlučili, mislim, ako imamo nekog mladog sportistu, da li je to dečak ili devojčica, i ako ima tendenciju da pojede slatko posle nekog treninga, vi prosto takoj osobi ne možete da zabranite. S druge strane, roditelji ne mogu da računaju na to da dete van kuće neće pojesti nešto slatko. Ali barem moja preporuka je da to bude uvek posle velikog obroka. Znači, ako su ipak odlučili da pojedu 2-3 čokoladice, neka to bude posle glavnog obroka. Ta čokolada je mnogo više kritična ujutru i jutarnjim terminima kad se jede pre pranja zuba, ali isto tako i nakon pranja zuba pred spavanje, da se pojede, na primjer, kesica čipsa ili neke čokolade. Sve može da se jede, ali bi bilo najpoželjnije posle ručka, jer nam je tad u tom trenutku najveća količina lučenja pljuvačke i to nam onda na neki način protektuje zube. Apsolutno. Eto, dali smo neki koristan savjet i roditeljima i svim ljudima koji imaju decu u svom okruženju, a ono što želim u nastavku da se dotaknemo teme koje je možda tabu i za koju su apsolutno podeljena mišljenja, to je izbeljivanje zuba. Mnogi vaše kolege kažu da je to jako štetno, da se time uništava gleđe, da mogu da dođe do povrede desni, do trajnih posledica i tako dalje, dok sa druge strane postoje vaše kolege koje sad novim metodama govore kako je to potpuno bezopasno za apsolutno ne kakav je kvalitet zuba, ali da je to potpuno bezopasno. Evo šta kažete vi kao stomatolog, da li je zdravo izbeljivati zube, a nakon priče o tome pogledat ćemo i vaš prilog na temu kako da u kućnim uslovima na što zdravi način izbelimo zube. Mišljenja jesu podeljena. Na našem tržištu stvarno ima različitih tipova tih kiselina koja nam dovode do tog blistavog izgleda zuba. Jedini problem je što neke stvari mogu da se kupe preko interneta za koje mi kao stomatolozi nismo sigurni da li su legalne, u smislu koliko ima kiseline u njima i šta se dešava prilikom njegovog aplikovanja. Da se odmah ogradim, doktori stomatolozi koji koriste njihove kiseline za izbeljivanje zuba su u potpunosti registrovane i regularne, što znači da ako se odlučite da izbelite zube u stomatološkoj ordinaciji, u tom slučaju možete da budete sigurni da neće doći do bilo kakvih kontraefekata, u smislu da će da se ošteti gleđ, da će da bole nakon izbeljivanja na toplo ili na hladno, ali isto tako da i tkivo, meko tkivo oko zuba, to jest te gingive, da neće doći do oštećenja. Tako da, ako se ipak i odlučimo na takav korak, da ipak sebe utičemo malo i na tu estetiku, onda neka to bude kod stomatologa u stomatološkoj ordinaciji ili u konsultaciji sa stomatologom, gde će on preporučiti jednu vrstu izbeljivanja zuba u kućnim uslovima. Naravno, to je opet pod kontrolom stomatologa, da će on u svakom trenutku znati koju količinu i jačinu kiseline daje i na koji način i koliko često sme da se koristi. Međutim, ja ne volim tu kućne uslove zato što ne mogu da ispratim u potpunosti pacijente. Niti da utičete, da. Tako je, i onda umjesto što sam rekla da se koristi 3 dana, mi dođemo na onih 6-7 gde onda malo i preteramo. Tako da ipak bi se ja ograničila na tu stomatološku izbeljivanje zuba, da ja tačno u svakom trenutku znam šta radim i mogu sa pacijentom da diktiram tu belinu zuba. E sad, da li postoje određeni ljudi kojima je možda zabranjeno zbog gleđi ili određenih drugih problematika da im je zabranjeno, odnosno da im se ne preporučuje taj, ajde da kažem, neprirodni način izbeljivanja zuba, nego upravo u ordinaciji putem lasera ili bilo koji drugi vid izbeljivanja zuba? Što se tiče
populacije koja je ispod 18 godina, njih ta najviše tema i zanima. One bi izbeljivali zube već sa 12-13 ako njih pitamo. A da li je to potrebno? Prosto nije potrebno. I sad ću da kažem zašto to najviše njima smeta. Kad dođe do mešovite denticije, to znači da imamo pola mlečnih zuba u ustima, pola stalnih. Stalni zubi su uvek malo normalne žute boje u odnosu na one beličaste mlečne. I njima to već pravi problem jer je to otprilike disbalans boja u ustima, a kako se oni u pubertetu i stalno se gledaju ili pred pubertetskom periodu, oni imaju tendenciju da to gledaju iz neke druge ugla i da intenzivno traže to izbeljivanje. Prosto nije potrebno u takvom delu života izbeljivati zube. Prvo je potrebno da svi zubi izrastu, da se dobiju neke određene godine, pa da onda se radi izbeljivanje. Tako da pre 18. nikako, barem ja, to duši većina mojih kolega, prosto nekad ja produžim tu granicu na plus 20, prosto nema potrebe forsirati neke stvari. Vidim da često me pitaju i tih 18 godina, oni bi da bruse zube, da stavljaju pod navodnim znacima navlake, to su u stvari bez metalne kure, tako prunice. Prosto nema potrebe u takvim malim godinama takve stvari raditi. Da, čuvajte svoje zdrave zube i redovna oralna higijena je sasvim dovoljna, ali evo idemo sad na jedan kratak prilog i svi naši sugrađani imaju sreće da ima stomatologa poput vas koji su aktivni na društvenim mrežama i koji nesebično svo svoje znanje dele sa ljudima. Mi ćemo sada pogledati kratak prilog o tome kako da izbelimo zube u kućnim uslovima, a nakon toga ćemo malo i komentarisati. Kratak prilog o tome na koji način možemo da izbelimo zube u kućnim uslovima. Koliko se ljudi često odlučuju na takav potez ili prosto idu linijom manjeg otpora, idem kod zubara pa ću tamo da rešim taj problem? I da li je možda dugotrajnije rešenje odlazak kod stomatologa ili je možda kontinuirano i uporno izbeljivanje zuba u kućnim uslovima sasvim dovoljno da održimo tu kontinuiranu belinu? Ovo što smo sad gledali, to je tipičan primjer mene koja pokušavam na sve načine da decu i dalje skrećem za te stomatološkog izbeljivanja i da im dajem minimalno invazivne tretmane koje će stvarno im poboljšati izgled zuba. Vidite da sam ja pomenula kokosovo ulje i objasnila na koji način ono će stvarno držati funkciju gingive, a s druge strane ta soda bikarbona stvarno može malo da otkloni neke nepravilnosti u smislu pigmentacija, jer je onako visoko abrazivna. Ali posle par dana oni mogu da vide određene rezultate, gde je više nego dovoljno u tim godinama da održavaju oralnu higijenu. Sad, s druge strane, neko ko je poprilično navalentan ima potrebu da to bude blistavo belo. I tu imamo granicu do koje boje smemo da idemo i koliko često, jer prosto nije ni u redu sa fiziološkog aspekta da nešto bude prelepo belo, a da s druge strane boli i da me ne možemo čak ni da pričam jer prilikom prolaska vazduha kroz usta da to boli. Tako da to su poprilično onako ograničene stvari dokle sme da se ide. Apsolutno, ali evo, da li se dešavalo u vašoj praksi do sada da dođe do nekih nuspojava kada pričamo o izbeljivanju zuba i da li ste do sada imali prilike da se susretnete sa pacijentima koji su upravo to što ste vi rekli otišli korak dalje, možda preterali u samom izbeljivanju, da li u ordinaciji, da li u kućnim uslovima i da je zapravo došlo do nekih ozbiljnijih posledica koje čak mogu biti i trajne? Ja moram sada napomenem jednu stvar koja je poprilično onako alarmantna. Čak i moje starije kolege pa i profesori koji su bili na televizijama konstantno apeluju na to da izbeljivanje zuba ne treba raditi po frizerskim salonima i kozmetičkim salonima. Zašto? Jer većina ljudi koja je jedan put izbelila zube kod stomatologa, stomatolog je rekao više ne idemo, prosto to je granica. To je ta belina vaša koju možete da postignete. I šta se onda desi da neko se ogluši na... Odluči se nakon stomatologa da poseti neko drugo mesto gde može da još jedan put izbeli zube i zato imamo problem. I čija je to krivica? Da li je krivica osobe iz kozmetičkog salona ili frizerskog salona koja je prihvatila tu vrstu tretmana ili je kriv sav pacijent koji se oglušio na savet stomatologa i otišao ipak na to izbeljivanje? Čija je odgovornost? Znate kako, svi mi smo odgovori za naše zdravlje, ali
ako imamo na tržištu nešto što košta jednu cenu, a onda se ispostavi na drugom mjestu da je to abnormalno niža cena, onda svi onako povučemo se tom logikom. Tako je, da. Dobro, neće ništa se desiti samo još jedan put. Tako da kod frizera i kozmetičara vi možete naći izbeljivanje zuba za mnogo, mnogo manje pare i onda prosto tom logikom se ljudi vode. Sad, s druge strane, ko je u potpunosti kriv? Prosto u kozmetičkim salonima ljudi nisu obučeni. Mi u svakom trenutku znamo koja kiselina koliko smije dugo da se drži. Kad pričamo o tim laserima ili lampama za izbeljivanje zuba, isto na koju jačinu smete da ih aplikujete, u smislu koliko blizu svetlost može da pada ustima. To ako ne znamo, mi smo već u problemu u smislu narušenja zdravlja. Tako je. Tako da ne bih znala tačno ko je kriv, ali u suštini svaki stomatolog akcentuje da ne smije često to da se radi, pogotovo ne u nekim ordinacijama, to jest van ordinacija, koje nisu ljudi prvo ni obučeni za takve stvari, s druge strane... Ako nisu kompetentni, ako nisu vaše kolege iz vaše struke. A kada govorimo o kućnom izbeljivanju zuba, koliko često se to praktikuje? Pa to se nešto češće praktikuje nego u stomatološkoj ordinaciji, jer su kiseline ipak prilagođene tim kućnim uslovima. Mogu par dana da se koriste. Sad vi imate neke različite tu folije za izbeljivanje zuba gde se određena kiselina stavlja u usta i koristi se neka 2 sata pa do nekih 5-6 sati u zavisnosti da li se spava sa tim folijama, ali vrlo lako se dolazi do postignutog rezultata, što nam i dovodi do toga da možemo da izbelimo zube za neka 2 do 3 dana, bez preterivanja. S druge strane, naravno, neki ekstremni slučaj će koristiti 4, 5, 6, 7, 10 dana, ali opet kažem, možda i ta granica kad počnu da bole zubi na kiselinu, tad prestaju. E sad, pomenuli ste malo pre i cenu, da se naši sugrađani odlučuju da prođu onako žargonski rečeno što jeftinije, zapravo jeftina varijanta je možda i najskuplja. Jel' tako? E sad, svedoci smo da sve više naših sugrađana koji živi kako u Evropi, tako i u celom svetu, se odlučuje da, na primjer, implante i navlake odradi upravo u Srbiji, upravo zbog te cene. Da li je moguće da je odnos cena u Srbiji tih stomatoloških usluga i na zapadu toliko drastičan i da je zapravo toliko jeftinije uraditi tu vrstu intervencije u Srbiji? Evo šta pokazuje statistika. Koliko često imate prilike da se susretnete sa pacijentima kojima se zapravo više isplati da plate i put i možda i smeštaj u slučaju da nisu iz Beograda i boravak sam u Srbiji i put nazad i celu tu intervenciju i da li je moguće da je to toliko jeftinije u odnosu na zapad? Jeste, to je onako pojava koja je vrlo česta. Doduše, od korone se to malo smanjilo prosto zato što ljudi nisu mogli da cirkulišu i da dolaze u svoju bazu Srbiju. Ali generalno da. Što se tiče cena, mi malo drugačije imamo standard odnosu na neke evropske ili nordijske zemlje. Što ne znači da je to nužno lošija opcija u odnosu na kvalitet. Dosta ljudi dolazi da radi ovde implante. Moram da pomenem sve kolege koji se bave implantologijom da ovde imaju na tržištu jako dobre i kvalitetne implante, tako da bez ikakve bojaznosti da takva osoba koja se odluči da radi takve velike procedure i poduhvate u ustima, može biti sa sigurnošću sigurna da je to na visini zadatka i kvaliteta kao u Evropi. Jer prosto svi ti implanti i te krunice dolaze od materijala iz Evropske unije u najvećem broju slučaja. S druge strane, stomatolozi prosto prate trendove, tako da su i oni napravili taj moderan sistem turizma u stomatologiji, tako da vi imate masu nekih stomatoloških ordinacija koja će vas na aerodromu sačekati, odvesti do hotela, pripremiti vam neki ručak, lepo vas ugostiti i onda zatim napraviti plan terapije i na to sve onako ležerno pacijenta naviknuti da mu to ne bude stresno. Jer znate kako, kad se rade ti neki velike radovi kao što su implanti, to može da bude onako poprilično stresno. Tako da stomatolozi, naravno, u sklopu svog tima to nekako na najbolji mogući način plasiraju svim pacijentima. E sad, ono što moram da vas pitam, pomenuli smo i intervencije i kako bi zapravo moglo da izgleda sve to kada ljudi dolaze iz inostranstva da rade, da zapravo imaju tu vrstu intervencije kod stomatologa, ali evo za sve naše gledaoci koji možda planiraju da skupe hrabrost zapravo i da urade tu vrstu intervencije, kako to izgleda, koliko je zaista bolno, evo iz prve ruke, koliko traje oporavak
boravak i nakon koliko vremena se pacijenti vraćaju normalnim životnim aktivnostima? Koliko traja zavisi isključivo od načina na koji ćemo raditi i šta ćemo raditi i šta je cilj i svrha rada. S druge strane, koliko će se kako oporavljati opet zavisi od načina života, da li je neko onako malo po prirodi osjetljiviji ili prosto je odlučio u potpunosti da to odradi pa kako god bilo. Dobra stvar što stomatologija uznapredovala i da vi prosto imate anestezije koje mogu da traju više od 2-3 sata, možda čak i 5. Tako da sve te najbolnije situacije se održavaju pod anestezijom, imamo veliki broj analgetika, tako da vi sad imate mogućnost za 7 do 10 dana da odradite Hollywood smile, da prosto dođete, da vam se odrade i ti implanti, i taj bleach boja koju stalno pitaju, bez imalo bojaznosti šta će se dešavati. Znači, to je sve toliko ušlo u rutinu i toliko su i stomatolozi i tehničari koji se tim delom posla bave, toliko trenirani da vi masovno i po gradu viđate devojke, momke, mlađu populaciju, ali isto tako i ove malo starije, koji imaju taj Hollywood smile koji je stvarno za 7 dana odrađen. Da, da. A sad recite mi takođe ono što je vrlo popularno jesu proteze, kako fiksne, tako i mobilne kod dece. Kakva je statistika i da li je kasno staviti protezu u određenom životnom periodu? Dešava se da ljudi prosto to ne urade u svom detinjstvu, to utiče i na zagrižaj i na sve ostalo i onda dođu neke godine da kažu, e sad mi je kasno već da nosim protezu. Jel ta priča pije vodu ili nikad nije kasno za ovu vrstu aparata? Ranije su fiksne proteze bile onako jako mučna opcija da se odluče i roditelji i deca. Danas je to bukvalno statusni simbol. Jer ja vidim kako to deca sa zadovoljstvom iščekuju. Sad opet ajde da kažem da i te bravice su različitim bojama, gumice su različitim bojama, tako da su oni dosetili da te gumice i bravice kombinuju sa maskom za telefon, sa patikama. Postaje modni detalj. Jeste, što je generalno i dobro. Znači, raduju se barem nečem u toj stomatologiji. S druge strane, stvarno, taj pubertet, tad je najbolje da se stavi, znači, posle ispadanja tih mlečnih trojki, da stavimo, na primjer, određenu fiksnu protezu, ako imamo, na primjer, neku teskobu ustima ili neki dubok zagrežaj. Ali nikad nije kasno ni za stariju populaciju. Sad kad kažem starija, ne mislim na nekih 50-te, ali neke 20-te, 30-te. Evo ovaj uzrast, vaš i moj, da. Moj i vaš je bukvalno popularno i dalje. S druge strane, znate kako, te fiksne proteze su ranije bile jako skupe. Neko je želeo, ali nije mogao da ih priušti. Nije imao prosto mogućnost. Danas je to mnogo jeftinije, može da se plaćaju ratama, to dosta stomatologa izlazi u susret roditeljima, što je meni skroz pozitivno opcija. Zaista i treba pozdraviti upravo taj gest, jer sva naša deca treba da imaju zdrave lepe zube. Jer vi kad imate 10, na primjer, rata, vi ćete se mnogo lakše odvojiti te pare, a s druge strane, stvarno, dete ne pati. Jer, verujte mi, deca se mnogo zagledaju međusobno. Oni znaju tačno šta se tu dešava u svakom trenutku, počeo od kose, usta, veličine, visine i tako dalje. Oni se prosto merkaju tim nekim godinama, tako da ta fiksna proteza, kad su zubi u pitanju, može mnogo pomoći u samopouzdanju. Kako i malih tih pubertetlija, tako i naravno ovih starijih. Ali svakako to što ste rekli, lep osmeh je definitivno i samopouzdanje i nešto što krasi sve nas. Ja verujem da smo mi ovom pričom dotakli smo se najrazličitijih tema, nismo imali vremena da se možda malo više posvetimo jednoj od njih, ali evo ja vas javno pozivam da budete u nekom narednom periodu moj gospoda. Govorimo i o nekim drugim bitnim stvarima i za naše najmlađe sugrađane i za naše starije sugrađane koji takođe nose određene aparate, pomoćne aparate, ali tako, proteze, ali ono što je najvažnije je da smo se dotakli nekih bitnih tema i ja verujem da smo ovom pričom možda i apelovali na sve ljude da je oralna higijena i tekako važna i da je ona parola bolje sprečiti nego lečiti, evo upravo kada pričamo o stomatologiji, možda jako bitna jer nije poenta doći kad nas nešto boli. Jel' tako? Nikako, jer u tom trenutku ne možemo mnogo ni mi stomatolozi da pomognemo kad su to neki abnormalni bolovi ili neka oticanja, ali s druge strane većina stomatoloških pregleda u privatnim stomatološkim ordinacijama je besplatno, tako da apelujemo stvarno na sve naše građane, ne samo u Beogradu, nego u cijeloj državi, da se jedan put u 6 meseci odluže čisto da se prošetaju kod stomatologa. Na kontrolu. Tako je, na kontrolu, gde će čuti neki
inovacije možda za koje nisu znali, jer prosto, jel te, mi smo deo... Napredovali smo, nego šta, da. Mi se stalno usavršavamo, stalno su neki kongresi, stalno su neki edukativni centri u pitanju u Beogradu, tako da, eto, tu smo za sve naše građane, tako da, i hvala vam i što ste me pozvali i što imala sam mogućnost na ovakvu temu da pričam, jer prosto ovakva tema je poprilično onako zanimljiva na društvenim mrežama, ali evo sad je i na televiziji se zavrtela. I pričat ćemo, Tijana, još i o zubima i o oralnoj higijeni i o zdravlju, na koji način možemo i da se zaštitimo i davat ćemo zaista, vidim i vi po vašim društvenim mrežama, zaista nesebično delite svo svoje znanje i na taj način pomažete ljudima, jer složit ćemo se svi kad nas boli zub, to je zaista nešto poprilično neprijatno i nešto što nam otežava redovne aktivnosti, nešto sa čime prosto ne možemo da nešto što ne možemo zanemariti. Tako je, i stomatologa kada boli zub je problema, kada boli osobu koja nije ste. Eto, možemo, čekaj, sad ste mi dali dobru ideju, i kako i vi stomatolozi međusobno sebi pomažete i održavate i vaše zube i higijenu i sve ostalo. To su malo smiješne situacije, zato što mi nekad sami sebi skidamo kamenac ili poliramo zube kad je onako neka brzinska odluka, slavlje, neko druženje. S druge strane, međusobno kolege sebi znaju da sređuju zube, ali nekad znamo i sami sebi da se pravimo pametni. I ja sam hteo ipak ovu boju ili nešto, ali dobro, to sve onako na kraju bude simpatično i dobro se završi, naravno. Pričat ćemo, to je najvažnije, da se završi dobro. Pričat ćemo još i o tom i o svemu ostalom, a vama najlepše hvala što ste ovoga jutra bili moji gosti. Hvala vama. Poštovani gledalci, bila je to stomatolog Tijana Tošić.